Слышь, кухонь, нос. Što snimi, to nisam snimi. Ne, sam ti. Samo noge da mi nisu slobodne. Zategnuto, start. Чисто на ветру. От водовода вверху. А? От водовода вверху некий. Ебать, ядрение за три краля. А вот мало прежде было метр и пол. А сейчас было метр. Да, но держал сам круг. Метр и пол держал круг. А вот не сам доле на Саву, я там был на пола Саве. Popeli smo, evo te. Nismo puno, ali evo sad idemo dole. Ali uspuno. Ali viš kako trga, gledaj. Viš, oči sad. Тройка! Там река света, но это один пешкарь. Ну и вот.
Šta ste zaboravili? Nisam meni snimao kako se ja uzletio. Šta si ti ispao, šta je bilo? Uzletio s njima, daj. A. To smo grupno poletili. A. Ne, držim u krilo, ali ne. Čekaj, a ja ću naleko. Filipe, pas da te ne zanese. Fiću, nisam zakačao, Fiću. Ja nisam zakačao. Jes, jes. Ne boj se. Filipe, pariraj, Filipe. Imaš vlagu, Vasilj. Filipe, pa zategnuto je, Filipe. Zategnuto je. Kako mu se da strčat, ja ne mogu vjerovat. Ovo je zvučuj, manj. Iz vjeta stječe, hej! Ovo je malo bolje. Gle, sad bi sinoć opak, a? Zato što sam mu ja ušao u trag, idem. 550 metara, ovo je. Stao čovjek unutra, ej! Stao je unutra! Ej, daj me slikaj! Ej, slikaj me par puta, stojim pa ćeš mi posao. Čist, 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 evo te, on će slikaj. Aj, lufi ga.